Međuopštinska organizacija Saveza slepih u Jagodini je osnovana pre 63 godine i ima 135 članova. Osim u Jagodini, postoje odbori u Svilencu, Despotovcu, Ćupriji i Rekovcu. Osnovni cilj organizacije je omosavljavanje članstva i rešavanje problema slepih i slabovidih. Učlanjuje slepe, slabovide, radi na obezbeđenje pomagala, tu oni imaju besplatne karte za prevoz oko overe tih karata, oko toga, onda oko kupljanja, tu onda imamo tu i neke manifestacije. Savez slepih Srbije je krajem novembra organizovao u Jagodini 22. smotru stvaralaštva slepih i slabovidih Srbije. Učestvovalo je 20 gradova Srbije, a učesnici su pokazali umešnost, kreativnost i različitost umetničkog stvaralaštva. Brojnim posetiocima predstavljeni su ručni radovi slepih i slabovidih, rađenih u različitim tehnikama. Organizacija slepih iz Jagodine je bila tehnički organizator, a manifestaciju su podržali grad Jagodina i Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Međuopštinska organizacija slepih iz Jagodine je nedavno obeležila i Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Okupili smo se, podelili smo zahvalnice zahvalnim članovima i pomažućim članovima. Nagrađeno ukupno 14 lica. Međuopštinska organizacija Saveza slepih u Jagodini ima odličnu saradnju sa gradskom upravom. Grad finansira njihove brojne aktivnosti i projekte koji imaju za cilj da poboljšaju položaj slepih i slabovidih. Pa imamo projekat koji ide preko opštine, to je te korpice radimo. Da vam kažem, eto, družimo se, ajde nešto da prihodujemo i mi ovom savezu. Neki od problema slepih i slabovidih su obrazovanje i zapošljavanje i upravo je tu neophodna pomoć i lokalne zajednice i države. Savez slepih će i u buduće organizovati manifestacije koje afirmišu i podstiču stvaralačke sposobnosti slepih i slabovidih.